Stanislav Krofak posavetovao je Mionu Jovanović kako da izgradi svoju karijeru i kako da poboljša porodične odnose. Ona ga sve vreme pomno sluša. Malo pomalo samo se ti trudi i radi. Ti si bez posla i para. Možeš, j. Uvijek moraš težiti za većem. Ti se možeš vratiti u kafanu, ali treba ići ka tome da se osamostališ, rekao je Stanislav. Treba sve da zapamtim. I nazive pesama novih i sve ostalo, samo da me moji ne upucaju. Oni sve to doživljavaju traumatično, rekla je Miona. Znam, ja sve to kako ljudi reaguju napolje, rekao je Stanislav. Mom bratu mogu da pišu šta hoće, za njega se ne brinem, rekla je Miona. Nije samo to problem, problem su dernjave i godine, sve to vidjet ćeš već i sama, rekao je Stanislav. Nije on mnogo stariji od tebe, pa da kažeš da je starac neki. Razlika je samo 8 godina, rekla je Miona. Ko radi taj i greši? Samo neko to uvidi i neko ne. Ljudi se razlikuju, sve će se rešiti u životu. Nisi nikog ubila, nego samo je to zbog realitija toliko nastao haos, rekao je Stanislav. Jel kapiraš da je jedno 5 mjeseci konstantno pričam svaki dan i to je samo da izludiš i da ti se ispere mozak, rekla je Miona. Ja mislim da će se sve rešiti i sa porodicom i svima. Samo ti je bitno da ne zapustiš posao. Ti si mlada, moraš odmah da se smišljaš svoju budućnost, rekao je Stanislav.